Noa Milivojev iz Kovilja, koja je nestala 17. juna, je pronađena mrtva u stanu u centru Beograda. Kako saznaje kurir, osumnjičeni OD, koji ima 33 godine, došao je navodno u verbalni sukob sa devojkom, nakon čega je No ubio na neutvrđen način, zatim telo isekao, spakovao u plastične kutije i ostavio u kupatilu stana, gde je i zatečeno u centru Beograda. Kako prenose mediji, motiv ubistva je najverovatnije ljubomora. On je odmah uhapšen i sve je priznao. A Noa Milivojev, od 18 godina, je inače transrodna osoba. Nestala je 17. juna u Beogradu, kada je krenula kod dečka. Kako je tada rekla njena porodica, od subote 17. juna se nije javljala na telefon, što se nikad ranije nije ni dešavalo. U danu kad je se izgubio svaki trag, se čula s majkom telefonom i rekla da ide kod dečka. Njena majka je ranije ispričala za medije, telefon joj nije u funkciji, možda je isključen, možda je izlupan, ne znamo ništa i molimo sve ljude koji znaju nešto da nam se jave. S nama se čula 17. juna kad je krenula kod dečka O iz Beograda, a on tvrdi da je nije video. Rekla je tada Nojna majka. Tragičan završetak.